ali odnosno lađu njegovu. Ma neki lopovi, dobro, nije to važno. Ajde, kreni Pajna Buna. Oj, kaka Pajna Buna, kreni ovo melioracioni i energetski hidroenergetski sistem Makedonije. Ajde to. Šta je sad? Je li ja opet treba da počnem? Samo prvu rečenicu nastavniče da... E, crni kukavče, pa ko će tamo da ti počinje na ispitu? Smislio sam ja i to nastavniče. Šta si smislio? Smislio sam, kad odem da polažem, vi stojite na ulicu, kad me pitaju, vi samo klimnete glavom i ja onda krenem. Ne razumem kako. Pa imam povjerenje u vas. Kad vas vidim, ja se sav ozarim i onda mi sve krene. Evo, ja se sad pred tobom ozarem si. Ajde da klimam glavom, pa ti počni. Počinji bre, skočajću, dobit ću potres mozga. Ovaj hidroenergetski potencijal Makedonije, kao i svaki drugi potencijal, veoma razuđen. Kako razuđen? Pa, tako ima ga na raznim mjestima. Očiju ti. Častim. E, pa ajde kreći.